Poštovani predsedavajući, poštovani gospodine profesore, koleginice i kolege, dame i gospodo, evo i danas ovde imamo izveštaje dvaju nezavisnih tela i poslanički klub Demokratske stranke je i juče iskazao svoju spremnost da da svoj doprinos na daljem jačanju kapaciteta nezavisnih institucija. Tako će biti i danas. Mislim da je važno reći i u izveštaju vidimo da je Fiskalni savet formiran 2010. godine sa jasno iskazanim ciljevima, to je kontrola javnih finansija i uspostavljanje novih fiskalnih pravila. I vrlo je važno držati se tih pravila, ali evo i danas čujemo neke tonove koje smo čuli i u prethodnoj vladi. Bilo je ozbiljnih nezadovoljstava i u prethodnoj vladi kada se izlazilo sa objektivnim podacima, sada vidimo sličan pristup i aktuelne vlade i aktuelne koalicije kada se izađe sa surovo realnim podacima o stanju javnih finansija u Republici Srbiji. I mislim da na takav način i sa takvim preduslovom da priznamo realno stanje, imamo i šanse da to stanje i lečimo. Dakle, stav je da stavove Fiskalnog saveta ne treba svakako politizovati i ne treba ih shvatiti kao kritiku rada aktuelne vlasti, nego prepoznavanjem trenutne situacije i objektivnim podacima tražiti rešenja. I jedno najčešće pominjanih reči u ovom izveštaju i predstavljanju pred nama poslanicima je bila reč reforma. Očigledno je da je iz analize trenutne situacije finansijske u Republici Srbije i stanja budžeta, očigledno proizilaze preporuke, jasne preporuke za potrebnim reformama. I o tome je Fiskalni savet više puta govorio. O tome smo i čuli u ekspozeu premijera Republike Srbije i naše pitanje je upravo upućeno na takav način. A gde su te reforme? Jer očigledno je da pristup reformama ide otprilike na način reforme da, treba ih najavljivati, ali kada dođe do realizacije, neophodne realizacije, onda ih treba odlagati. I odlaganje je jedan od pristupa, očigledno, u ovom smislu. A ja ću pomenuti neke činjenice koje nisu mogle da se vide u ovom izveštaju, ali su vrlo važne za sve nas, a to je da je javni dug u Republici Srbiji 2011. na kraju 2011. bio 14,47 milijardi evra, da je učešće javnog duga u brutodruštvenom proizvodu tada iznosio oko 45%. I to je bila granica i to je jedno od fiskalnih pravila o kojima svakako svaka vlada treba da vodi računa i ja znam da je bilo opravdanih i značajnih kritika sa strane opozicije tadašnjoj vladi Republike Srbije. Sredinom 2012. godine su organizovani izbori, koalicija, sadašnja aktuelna koalicija je pobedila na tim izborima, formirala vladu i u tom trenutku je, koliko se ja sećam, a vi ćete ili potvrditi ili negirati tu informaciju, u tom trenutku je učešće javnog duga u brutodruštvenom proizvodu, bar to po tadašnjim informacijama, negde u aprilu mesecu iznosi oko 48%. I to je bio razlog za velike napade zbog probijanja za 3% od granice od 45%. Dakle, od tadašnjih 15 milijardi evra javnog duga 2012. u Republici Srbiji i 48% učešća u brutodruštvenom proizvodu, došli smo, neću nabrajati dalje podatke u 2013. i kraju 2012. ali došli smo do ovih procena i do ovog izveštaja koji je danas pred Republičkom skupštinom, a to je da su procene da će budžetski deficit 2014. biti 8,7%, nažalost posle poplava, ali tako sa ovih 0,2% sa projektovanih 8,5 na 8,7. Ali ono što je uznemirujuće, to je podatak da će javni dug dostići oko 21 milijardu evra i da će učešće javnog duga u bruto društvenom proizvodu iznositi u ovom trenutku sa procenjenih 70%. Dakle, dovoljno upozorenja da se krene u najavljene reforme. Šta smo mi na odbrani ekspozea premijera dobili kao informaciju? Da je očigledno s ovim preporukama saglasan i ministar finansija.
da je sa ovim preporukama saglasna i ministarka i potpredsednica u vladi za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koja je zadužena i za integrisanje, integrisani pristup i sinhronizaciju rada svih javnih sistema, pa i samih ministarstva u vladi. A da je premijer rekao da oni su u pravu sa takvim stavom, uvažavajući stav Fiskalnog saveta, ali mi nismo, ili ja nisam, za poteze koje mi preporučuje ministar finansija i potpredsednica vlade. Dakle, mislim da dolazimo do jedne važne stvari, a to je to pitanje integrisanog pristupa i sinhronizovanog rada čitave Republike Srbije, koje je uličeno u radu i odlukama premijera Srbije, a naravno i dovoljno autoriteta i odlučnosti i samostalnosti, ako hoćete, svih ministara, ministarstava i naravno nezavisnih tela, kojima, još jednom kažem, moramo da iskažemo i damo punu podršku u svom radu. Jer oni su savest i ove države, savest i ovih institucija, jer će doprineti i kapacitetu Skupštine Republike Srbije, ali i kapacitetu i sposobnostima Vlade Republike Srbije i svih nadležnih ministarstava. Kada govorimo o merama, pored tih najavljivanih mera od kojih se odustaje, koje se odlažu, doneta je jedna od mera koja će biti razlog i za jedno od pitanja koje ću vama postaviti, a to je kakvi su efekti u budžetu Republike Srbije sa uvođenjem takozvanog solidarnog poreza. Demokratska stranka je bila protiv uvođenja solidarnog poreza i ja ću reći neke od argumenata za to. Prvo, čuli smo i nekim poslaničkim pitanjima mojih kolega kako je stanje u zdravstvu, koliko je problema sa kapacitetima, sa redovima čekanja zbog toga što nema priliva novih lekara, nema mladih talentovanih studenata koji su završili na majstoran način svoje studije, ali nema prilike da zanovimo kapacitete takvih institucija. A sa ovakvim zakonom mi destimulišemo upravo te najobrazovanije. I lekare, i profesore, i sudije, i mnoge druge, koji treba da predstavljaju taj motor razvoja u Republici Srbiji. On je nama neophodan da bismo kao čitavo društvo izašli iz, čini se, jedne opšte apatije i bezidejnosti. I mislim da nije logično da oporezujemo ono ko prima platu veću od 60.000 dinara sa 20%, a da je porez na dobit onoga koji ima 1.000.000 evra dobiti 15%. To ne može da bude logično. I zato je predlog ukinuti solidarni porez, jer verujem da efekti u budžetu nisu takvi da će spasiti trenutno stanje u Republici Srbiji. Svakako je mnogo veći izazov konsolidovati javne finansije i rad svih javnih sistema. Najvidljiviji su ovi na republičkom nivou i mislim da je naš pogled pre svega uprt na tu stranu. Ali veliki su problemi i u finansiranju lokalnih samouprava. To je malo dalje od očiju javnosti, pa i nas iz ove sale. Ali stanje u lokalnim javnim sistemima je takođe zabrinjavajuće i doprinosi ukupnoj nelikvidnosti čitave naše države. Dakle, ja ću iskoristiti polovinu ovog vremena za poslaničku grupu Demokratske stranke sa još jednom zaključkom. Nisu dovoljne samo najave reformi, treba ih i činiti, treba preduzimati korake koji su iskazani u stavovima i Fiskalnog saveta, ali i najavljeni u ekspozeu ove vlade. I reći da je možda indikativna jedna kratka pesma jednog velikog pisca koji kaže: nije vreme, nije vreme, e sada je kasno. Da ne bi bilo kasno, mislim da je važno poštovati i ovaj izveštaj, prihvatiti ga na jedan odgovoran način, a ne tražiti novo opravdanje sada ranije i dalje u prethodnim vladama, a bila je još jedna prethodna i ona rekonstruisana prethodna i ova aktuelna,
ne treba tražiti razloge za stanje u javnim finansijama, niti u Fiskalnom savetu, niti u Centralnom registru hartije od vrednosti, niti u bilo kojoj drugoj nezavisnoj instituciji. Mislim da treba poći od sebe, od svakog od nas pojedinačno, od naše odgovornosti i tražiti ta rešenja ne sutra, nego danas. Hvala.